Evo ga, rekao nam je. Pa ne padneš s te stolice. Evo ga, opet priča. Šta kažeš, Danijel? Smiješ. Čekaj. Kaži. Čekaj da vidimo. Reci nam još nešto, ajde. Ajde, nešto reci. Nemoj mu se unositi u lice. Ajde, nešto reci nam. Nježno samo. Filip. Nisam ga ništa. Da. Evo sad priča, čekaj. Šta kažeš još? Gledaš razglednicu sa Krka? Da, evo čuje. Krk. Ajde nešto drugo reci nam. Treba mijenjati pelenu. Hoćeš nam reći nešto? Na zdravlje. Hoćeš nešto nam reći, Danja? Hoćeš nam nešto reći? Nemoj ga stiskati za Hoćeš lice. nam nešto reći? Hoćeš nam nešto reći? Da. Priča sad, evo. Da, čekaj. Češ pozdraviti? Češ pozdraviti sve u Hrvatskoj, kaži. Hej, Nana Dida. Hej, Luka, Karlo, Marko. Češ ih pozdraviti? A ti, Filip? Hoćeš ti, Filip, pozdraviti? Ok, dečki.